Dobrodošli, idemo ponovo, malo smo se vozili. Ovako, u ovom videu ću vam pokazati kako se radi generalka. Već je napravljena, ali ću ponovo rastaviti samo zbog vas i zbog moje raje. Radi se o 50 kubika, a usput ćemo je farbat blok do kraja. Tako da znamo da će nam trebati ovaj dio vamo i ovaj dio vamo. Ok, idemo na rastavljanje. Evo ga, za početak ćemo ispustiti ulje koje je u biti novo. Lagano izvaditi sve dok se još može. Kasnije ćemo pregledati ulje, šta je i kak je. Malo brže iscuri. Posebno za šarafe, koje vjerojatno svi znate i prepoznajete.